I dobrodošli u još jednu epizodu minigara. Da, ipak na Mindplexu izgleda mi se popravio onaj bug što nema igrača ni na jednom serveru. Uspeo sam nađem server sa dosta igrača za Hunger Games, tako da ćemo krenuti za svega par sekundi. I evo nas, krećemo za svega par sekundi, nadam se da neće biti potpuni fail od pokušaja. Jako malo igram Hunger Games, nisam igrao, mislim, jedno 3 meseca, bukvalno ni jednu partiju Hunger Gamesa, ali znam, gledam jako mnogo na YouTubeu Hunger Gamesa, baš sa Mindplexa, i znam jako mnogo stvari gde se nalaze, i znam da ovamo gore ima jedna tajna soba sa puno chestova, i sad ovaj lik i ja se takmičimo ko će pre stići do nje, on me gurno sad i izgubio verovatno speed zbog toga, na čemu sam mu jako zahvalan. Što znači da ja sad mogu stignem pre njega. Ovdje je bilo dva česta koja sam propustio. To nije dobro, ali dobro, nisam baš uvežba na Mindplexu toliko koliko sam mislio da jesam. Sad treba da idemo ovamo gore, valjda. Da, i treba sad da idemo ovamo. I sad, on je bukvalno iza mene sad, tako? Da, jeste, okej. Beži na bilo koju drugu stranu. Okej, ovo je bio fail. Ovo je bio jako velik fail. Sad moram brzo da trčim da nađem neki drugi čest, što neće biti lako. Dobro, da me neko prati, dobro, bar me niko ne prati, dobro, možda nije toliki promašaj epizode. Ali sad su vjerojatno svi će, okej, nisu svi često i prazni. Ima stvari u njima, ne znam kako je to moguće, ali ih ima. Okej, ovaj čest je vjerojatno prazan, šta mi se dešava s Minecraftom? Flinta, okej, neko je ovde, neko je blizu mene. Šta mi se dešava s Minecraftom? Okej, imamo mač, kameni, odlično. Okej, vratilo se, više ne laguje. Evo nas kod brodova ovih. Ne mogu da vam imam kameni mač. Moj omiljen YouTuber je Captain Sparkles i ja njega gledam, njegov Hunger Games. I on uvek kad igra, sakrivam oružje koje ima. Tako ću ja sad sakrivam ovaj mač da niko ne zna da ga imam. To je jako dobra ideja što on radi zapravo, pošto ako ljudi vide da nemam mač u ruci, počet će da me vijaju i onda kad izvučem kameni mač ima da ih ubijem odmah. Volio bih da dobijemo bar možda neko treće mesto. Još jedan kameni mač, malo hrane, odlično, treba mi hrane, gladan sam. Samo 13 ljudi već ostalo, okej. Okej, mushroom stew imamo, kako se to zove na srpsku, ne znam, supa od šargrepe. Sad koliko sam ja skonto, ja to samo treba desni klik da uradim na to i ono će da se pojede. Znači, ne traje dugo jelo valjda, ne znam koliko sam vidio u videima drugih ljudi. Eto, svi ste tražili Hunger Games, ne znam zašto svi volite Hunger Games toliko, šta je ono tamo, nemam pojma, plašim se da idem, ali ajde na vezi, idemo. Svi obožavate Hunger Games, tako da evo, konačno sam odlučio da snimim jednu epizodu. Eto, gledat ćete u suštini mene kako me ljudi ubijaju, pošto nisam dobar u ovoj igri. Šta ovde ima? Okej, ima kaciga i to je nešto. Kako ja sad izađem odavde da ne umrem? Okej, brzo. Sad kad bi neko došao ovdje i počeo da me gađa lukom, bilo bi stvarno idealno. Dobro, izgleda da ništa ovdje nije raidovano, pa možda nije ni ovaj brod. Mislim da vam... Okej, enchantment table, ali nema još jedan level cell, fuck. Okej, sve ovo dobro. Šta mi od ovog koristi? Bukvalno ništa, okej. Dobro. Jel ima ovamo dole nešto? Kad bi ja mogao siđem, bilo bi lepo. I ima jedan chest. Molim te nešto korisno u njemu. I da li je to... Da, nemamo cipele, odlično. Odnosno čizme, cipele kao god hoćete. Još jedan chest ovamo. Joj, ja sam uspaničen. Nisam navikao. Okej, supply drop. Okej. Gde je sad ovo? Znači, treba da vidim beacon. Oh, eno ga tamo! Eno ga tamo! Ajoj. Ne mogu da verujem. Sad koliko će ljudi da dolazi po to? To je glavno pitanje ovdje. Okej, ovo će možda biti kraj epizode. Prevremeni kraj epizode. Ja ću da stojim ovdje malo dalje. Ima samo 9 ljudi, tako da... Šanse su nam dobre, vidim nečije ime. Okej, ova je loša opremljen, ima drveni mač i ima loš armor. Okej, ova ima dobar mač i dobar armor. Sakrio sam se. Okej. Nemoj da me ubiješ. Okej, mrtav sam, ja sam potpuno mrtav, sad. Okej, beži od mene. Okej, to je bio fail, idemo opet. I evo nas druga runda, možda ovog puta bude malo bolje sreće. Ovog puta smo u ovoj, kao, mapi sa
velikim dvorcem u sredini i lavom oko njega. Ne znam kako se zove. Zaboravio sam, mislim da će pisati negde sad. Okej, neće. Brzo imamo već malo oružja, ima malo oklopa, to je dobro. Gde ima čest? Da li ću stići pre ovog da pokupim? Hoću, a sam ga zeznuo, sad ne mogu da verujem. Okej, imam jače pantalone, ali sad nemam vremena to da skidam i da stavljam te. Idemo brzo ovamo dole, ovaj speed je toliko dobar na početku, samo moram da pazim, nikog ne udarim, pošto ću onda valjda izgubiti taj speed. Znači, bukvalno sad učim, gledate mene kako učim pravila Hunger Gamesa, eto to je ovaj video. Znači, Boško kako uči pravila Hunger Gamesa koje jako retko igra. I to je to, okej. Ajoj, imamo samo sekiru, okej, neko pokušava da me udari, to ti je loša ideja, druže. Ajoj, ti imaš kameni mač, skloni se, beži od mene, ne želim ništa s tobom, okej, mrtav sam, 100%, okej, čao, bilo lepo da ti trajalo, okej. Upravo sam skonto da imam dovoljno gemova da otključam Vuka u Hunger Games, tako da ću ja to sada uradim. I onda ću da selektujem to, da igram sa Vukom, pošto to je jako korisno, može da ubija ljude umjesto mene. Eto, imamo Beastmastera, sad ćemo da igramo s njim, možda nam se sreća okrene ovog puta. Jo, koji sam baksuz. Zašto vi želite da ja igram Hunger Games? Vi ste zao narod, ozbiljno. Jo, ne, opet ova mapa, okej. Gde smo bili prošli put, nemam pojma, tamo negde valjda. Opet idemo napolje, neću trčim u sredinu, tu se loše stvari dese. 3, 2, 1, ajde. Okej, krećemo. Imamo chest jedan ovde odmah. E, pa i prošli put smo išli na ovu stranu. Okej, imam kamenu sekiru odmah na početku, ovo je jako dobro. I imam mač, ali to je lošiji mač, imam i ovo. Imam i ovo, okej, trpaj sve ovo na sebe. Okej, evo sad sam mogu poginuti. Eno ga česti tamo, kamena sekira, ovo je jako dobro. Možda ipak imamo sreće u ovoj rundi. Vuka smo dobili, izgubili smo speed, da li me neko vija, niko me ne vija trenutno, idemo u pećinu ovu. U ovoj pećini nema chestova, zašto neću da idem u pećinu. Da vidim ili bi trebao da stavim nešto što nemam na sebi, da stavio sam cipele, čizmice, kako se to zove, cipele ili čizmice? Kako god vi želite, recite mi u komentarima. Dobro je, hrane nam treba, dobili smo jači chestplate, pokupit ću ovaj, pošto ne želim da ga neko drugi pokupi. Počeo sam malo da gladim, poješću nešto, ali ima nešto u kući, ima chest jedan, ok, da li me neko prati, ne prati me niko. Već imamo ovo na glavi. Okej, ovo je dobra runda, imamo jako dobar oklop, imamo jako dobro oružje, ako ovo izgubim, onda sam stvarno nubina i više neću igrati Hunger Games. Dobro, okej, verovatno ću izgubiti, ili bar treće mjesto, okej, možda tako, dobro. Vidim nekoga, da li da ga napadamo, to je pitanje, može biti bolje opremljen od nas, a možda i nije. Nije bolje opremljen od nas, ovaj lik nema ništa, bukvalno. Napadamo ga, ima dobar mač, ima dobar mač, nećeš, kako ja sad njega da uhvatim? Kako ja sad njega da uhvatim, recite meni? Ja sad njega ne mogu da uhvatim, tako? Pa, ovo ne može beskonačno da beži koliko sam ja skontuo, može samo do bordera da dođe i onda će morati se vraća nazad. A ima metalne ove žičane cipelice koje meni jako trebaju. Okej, dok li ćemo mi ovako, druže? Dajem luk ili nešto, nemam, oh fuck. Wolfi, napadaj ga ti! Okej, napada ga border, ovo je dobro. Samo njega nek border napada, pošto ili ja ili border, biraj druže, šta će da te napada? Neee! Udarit će mi border Vuka mog lepog. Evo, okej, poginuo je, ili ja sad mogu da odem da pokupim njegove stvari na brzinu. Mogu, ali sad ću ja poginuti od bordera, verovatno. Brzo, beži. Okej. Mislim da ćemo pobeći, možda i nećemo, možda i nećemo. Oćemo, pobeći ćemo. Vučko, dolazi vamo. Zvaću ga Vučko. Vučko, lepo ime, jest. Aj, joj, čekaj. Srce mi lupa jako.
Šta smo dobili sve? Dobio sam cipelice, to je dobro. Dobio sam još hrane, nisam dobio jače oružje. Ovu hranu ću su staviti dole, da mogu brzo da je pojedem, kad mi zatreba. O, šta nisam dobio jače oružje? Dobili smo mač metalni. Metalni, kameni. To je super. E sad, mene border ovde pritiska. Tako da bi ja trebao polako da se sklanjam odavde. Pošto vidite šta se desilo njemu. Neću da se to desi i meni. Ne smijem sad da krenem da laguje. Ne, molim te, ne. Čujem nekoga, ne smijem sad da krenem da laguje. Ne smijem, prestani da laguješ. Molim te, prestani da laguješ. 100% me neko vija. Ne vija me niko. Ali mora da prestane da laguje. Dobro je, evo ga. Ne znam šta je to. Mislim da imam možda staru verziju Frapsa. I jednostavno ta stara verzija nešto ne voli snimanje. Posebno ne snimanje Minecrafta, tako mi samo nekad bukvalno ukoči se Minecraft skroz, padne mi FPS jako, ne znam zašto. Moram to popraviti, pošto ako ću igrati Hunger Games i tako neke igre, takve stvari će mi smetati jako. Dobro, ja sam sada ovde, što nije dobro, pošto će border ovde dođe vrlo brzo. Kad se chestovi pune ponovo za 2,7 minuta, i to mi neće mnogo pomoći. Da li ima nekog oko mene? Nema. Isprazniću malo ovih stvari koje mi ne trebaju. Mislim da mi ovo ništa ne treba. Da li sam nekog video učinilo mi se? Nisam. Dobro, koliko nas još ima? Ima nas još samo četvoro! Ajo, ja možda imam šansu da ovo pobedim. Odnosno da budem jednom od tri mesta prva. Ovo je jako dobro. Čuo sam nekoga. Ok, čuo sam nekoga. Sigurno sam čuo nekoga. Da li je ovo kameni mač? Jeste, uzet ću ga da ga neko drugi ne bi uzeo. Ovo će mi da govori... Kako se ovo koristi? 103 blokova od mene na ovu stranu, ok. Moram se hitno popeti ovde, pošto ako se ne popnem bit ću u problemu, pošto border se sve više približava i to me jako plaši. Ok, već smo treće mesto! Ne mogu da verujem, ako sad izgubimo već smo treće mesto, ima nas samo još troje. Dobro, možda Hunger Games nije bio toliko loša ideja. Sad se osjeća malo bolje u vezi ovoga. Hrana, da, molim te, hoću. Jo, vi koliko sam gladan. Moram da mislim na to stalno. Inače, sve vreme sedim na nozi, ne osjećam je više uopšte. To nije dobro, ali nema vezi, igramo Hunger Games. Okej, okay, koga šiša, idemo gore. Gde mi je mač? Oh, fuck, gde mi je mač? Evo ga. Gde je igrač najbliži? Alo, polako, ajde ovako. Vuk će se teleportovati do mene, za njega se ne brinem. Znači, idemo ovako, najbliži igrač je tamo, koliko daleko od mene, 79 blokova, znači u suštini tu negde, kod ove centralne zgrade velike. I dalje nas je ne, opet kreće da mi laguje, nemoj, molim te sad, ne, pašću, mreću, ok, shiftujem. Kriću se ovde pored drveta, dok ne prestalo je, dobro je. Ok, hitno moram stvarno popravljati taj Fraps, ovo pravi će veliki problem. Neko je umro, drugo mesto smo! Ok, ne mogu da verujem. U životu nisam bio drugo mesto u igrama gladi. Ja sam čuo vatromet, znači da je ovaj negde blizu mene umro. Što znači da će on sad verovatno biti malo niži na healthu. Ja bi njega trebao nađem sad ovaj da ga ubijem, tako je. Ali ja njega ne mogu nađem, zato što ga nema nigde. Druže, ajde desi, dođete, ubijem više da pobedim ovo čudo. Da ga vidite negde? Ajoj! Okej. Ovde ga je ubio izgleda. Vidim, ima luk, uzet ću luk. I mislim da nema više ništa što meni može da koristi. Nema, ostalo sve već imamo jače od toga. Mislim da je on otišao u sredinu, zato što chestovi su se napunili upravo. Eno ga tamo. Ok, on ima luk, ovo nije dobro. On ima luk i vidim da ima metala, ok. Ovo nije dobro, moram da jedem. Jel mogu da počnem deathmatch? Mogu, dobro je. To sam uvijek želao da uradim. On sedi u sredinu, ne mogu da vidim odavde šta ima na sebi. Aj, on ima bolji oklop od mene. On ima bolji oklop od mene, ima luk, dobro imam i ja luk, ne znam kakav mač ima, možda ima loš mač. Možda ima jak mač. I ja sad ne znam šta da radim.
Dobro, sve jedno death match počinje za neki 35 sekundi, pa ćemo onda videti. I ako pobedim, ako izgubim, imamo bar drugo mesto, znači ovo je odlična partija. Ok, dođi vamo, ok, hoćemo odmah da završimo. Wow, dakle ti do mene udaraš, brate, s koje ti daljine mene udaraš i s tim, no... Nisam ljud. Uopšte nisam ljud. Drugo mesto, igramo gladi, ja sam srećan, znači drugo mesto. Ostavite like u ovaj video, obavezno za drugo mesto. Ovo mi je prvi put u životu da sam dobio drugo mesto. U sledećem videu možda bude prvo. Izgleda da ipak ostajemo na Mindplexu. Znam da sam u prošloj epizodi minigara rekao da smo odustali od Mindplexa, ali izgleda da je to bio neki bug. Izgleda da me stavljalo na pogrešne servere, ne znam stvarno šta je bilo. Ja ni na jednom serveru prošli put nisam vidio ljude. Znači svi serveri su bili prazni. Mislim, videli ste i sami, nema šta da vam prepričavam prošloj epizodi, s tim što ste vi videli samo nekih 20 minuta od nekih sat i po vremena čekanja ljudi na serverima i tako, to je bilo prošli put, zato sam mislio da više nećemo igrati na Mindplexu. Ušao sam sad čisto da vidim šta se dešava, da li će mi dalje biti tako i nije, zapravo bilo je mnogo ljudi na mnogo servera, čekao sam možda samo 20 sekundi da počne igra, znači skoro odmah je počela, tako da izgleda da više nemamo problem s tim. Fraps ću morati da rešim, pošto ne mogu ovako da mi baguje u sred igre, možemo da izgubimo zbog toga. Eto, u ovoj epizodi smo dobili drugo mesto, ako vam se ovaj epizoda svidio, ostavite mali like. Predložite neku mini igru koju volite da mogu da igram, bilo da je na Mindplexu, na Hypixelu, na MCSG-u, mislim to je samo za survival games, ja mislim. Tako da eto, predložite u komentarima, uvijek čitam sve komentare. To je bilo sve za ovaj video, kao bi ja sam Scanlons i vidimo se sledeći put.